Crnogorski influencer i komičar Jovan Radulović, poznati kao Jođir, imao je tešku nezgodu. Jovan je prilikom skoka u bazen slomio čelnu kost, pa su lekari, kako je rekao, morali da mu otvore lobanju. Influencer je uspešno operisan, a u svom stilu se oglasio uprko stanju kome se nalazi, koje je zaista jezivo. "Probudio sam se, ipak me se nećete otarasiti tako lako," poručio influencer, a kada su mu rekli da je zabranjeno snimanje, on je odgovorio: "Ma kakvi zabranjeno, snimam se samo da joj kažem da je volim. Vidimo se mi brzo, samo da dođem sebi u ovu moju glupu glavu. Ne mogu da pišem ponosom, već sam svima rekao, malo sam umoran i sve me boli, pa ću da objasnim. Skočio sam u bazen, Relja me zamolio jedan skok da mu pokažem i lepo sam mu pokazao. Udario sam u jednom trenutku o dno i pukla mi je čelna kost. Ovo mi je sve tu smrskano, ali operacija će biti za dan, dva i sve će biti dobro. Biće Jođi dobro, nećemo se mi još dati." Inače, Jovan je poznati po snimcima sa Novakom Đokovićem. On je tokom Đokovićevog boravka u Crnoj Gori prišao teniseru dok je večerao, zagrlio ga i ispričao mu vic o Nadalu i Federeru, koji je Novaka nasmejao do samih suza.